morgen soll das auch werden sehen. Was ist denn Charles? Ja? Čim se sjetiš, to nam je
Mala sireno!
znala si Reno! Zbog čega vičeš? Niko ti se neće odazvati. Jeste li videli moju sestru? Sestru? Jeste li čule? On govori sestru. Mislila sam da ću se oženiti malom sirenom. Dao sam reč da ću se oženiti sam onom koja me je spasila od smrti. Pa pronašao sam tu devojku. Juče smo u dvorcu proslavili svadbu. To je da pugneš od smeha! Znaš li, nesrećni, glupi prinče, da to ona nije spasila od smrti? Pa ko je onda? Mala sirena! Ne može biti mala sirena, nešto ste pobrkali. Čuj, prinče, tvoja sestra se u stvari rodila kao morska sirena, ali kada te je videla u moru, vatreno si zaljubila. Oluj! Kad se vaš brod raspadao. Ona te našla i polu život iznala na obalu. Od tada nije mogla da te zaboravi, pa je odlučila da po svaku cenu postane devojka. Za noge joj je morska veštica odredila strašnu cenu. Mala sirena je morala da je preda svoj glas. Ti nisi razumeo. Zašto čuti? Hodanje po zemlji joj je bilo izuzetno bolno. A ti nisi video. Ništa nisi primećivao. Ali što je najstrašnije, zaključila su takav dogovor. Ako je ne zavoliš, za nju više nema života. Ako se naženiš njom, ona nestaje. Ne, ne verujem, pa recite mi gde je ona, mala sirena, pa sve ću da ispravim. Ljudskim očima me ne možeš vidjeti. Ne možeš srce nositi. Kad osjetiš Dašak na priču, znaj da sam to ja. Tvojim genom sam stvar.